Pratite program Radija 016, a u okviru projekta Oslušnimo prošlost, koji delom finansira Ministarstvo kulture Republike Srbije. Danas slušate drugu emisiju u kojoj ćemo govoriti o Leskovačkom govoru. Naš sagovornik, kao i u prvoj emisiji, je Dragan Radović, književnik iz Leskovca. Dobar dan i oput. Dobar dan. Prošlog puta smo nešto pričali o mestu Leskovačkog govora na dijalektološkoj mapi Srbije, dotakli smo se istorijata izučavanja Leskovačkog govora, pa danas nastavljamo, čini mi se da smo najavili sa karakteristikama Leskovačkog govora. Ajde malo da se posvetimo struci lingvistici, naravno tu ćemo se opet poslužiti onome što je radio bard dijalektologije srpske Nedeljko Bogdanović, aktuelni izuzetni pesnik, prozaista i dijalektolog svetskog glasa. Da kažemo da bismo odredili neke karakteristike Leskovačkog govora, moramo ga situirati, a situirat ćemo ga tu negde da pripada istočno srpskim govorima između Svrljiško-Zaplanskog i Timočko-Lužničkog i Leskovački govor se pripada tom korpusu prizrensko-južnomoravskih dijalekata i to su oni govori koji pripadaju Aleksinačko Pomoravlje, pa onda Leskovac, pa Niš, pa Vranje i tako dalje. Već ovaj istočni deo ima ove karakteristike Timočko-Lužničko, odnosno Svrljiško-Zaplanskih govora. Ajdemo sada da malo idemo onim redom šta i kako kazati o ovim leskovačkim govorima. Da, krenemo od fonetike. Prvo, Leskovac ima, kao svi govori, odnosno kao srpsko-hrvatski govori ili srpski govori, pet vokala i glas R koji može da bude nosilac sloga i da ima tu funkciju vokala i naravno ovaj leskovački govor ima poluglas. Pa se u Leskovcu kaže dan, pa noćas, pa esenas, pa se kaže petal, ali se kaže i dan i noćas i petal i tako dalje. Znači stoji ta karakteristika i ono što je zanimljivo da ima otvaranje artikulacije izvan akcenatskog sloga, pa kažemo do šeja, na šeja i tako dalje. To je ono što se tiče vokala. Što se tiče konsonanata, mi imamo jedno L vokalno, pa se recimo za razliku od timočkih govora ne kaže vlna, nego se kaže vuna, ali se sa u kaže sluza, pa slunce, pa slunčan gled i tako dalje, pa se kaže dlubina i tako dalje. Ali naravno l finalno na kraju prelazi u a, pa se ne kaže, ko što bi rekli opet u istočnim varijantama, bil, nego se kaže bijano, sija, kočija i tako dalje, pa se javlja naravno i kazuva i tako dalje, ali će se reći, rekli smo petal, đavol, vol, ne petao, đavo i tako dalje, bivol, sokol i tako redom. Onda naravno imamo da se negde vokal O menja vokalom A, pa se ne kaže bokal, nego bakal, pa se ne kaže motika, nego matika, je li tako? Pa se ne kaže stomak, nego stamak, i tako dalje. Pa onda se nekad taj vokal O pretvara u E, pa se ne kaže i obrnuto, naravno, pa se ne kaže naše, nego našo, vašo, mojo, kojo, mađa, ali se kaže i vrućo, ovčo, telećo. Je li tako? Vokali mogu da se gube, pa se recimo i gubi u koliko, toliko, nije koliko, toliko, pa onda na kraju bež, trč, dikse i tako dalje. Pa onda
Nekad se R gubi, pa se kaže karlica, odnosno A se gubi, ali se kod nas mesto karlica kaže krlica. Ja kažem kod nas, u Leskovcu naravno, pa onda strana, strna i tako dalje. Ovaj, naravno, sna se kaže, jeli dva mesto snaha, pa onda sat i tako dalje, ali to su otprilike neki turcizmi koji se tu pojavljuju i ostali su u upotrebi u ovom govoru. Ja samo treba da kažem jednu opasku, da su lingvisti uglavnom izučavali jezike sela. Vrlo malo se izučavao jezik u gradskim sredinama. I naravno, kad počnemo priču o onim piscima koji su pisali na dijalektu u Leskovcu, onda ćemo videti da dominiraju stvaroci koji upravo pišu i na neki način rekonstruišu atmosferu čašije, što je dragoceno i čini mi se da oni predstavljaju za naredni period divan korpus kojim bi trebalo lingvisti da se bave. E, ajde onda da kažemo opet neke konstrukcije, neke karakteristike vezane za fonetiku, za glasove. Naime, Leskovac beleži glas dz. Pa se kaže dzivt, pa se kaže dzid, pa se kaže dziva i tako dalje. Naravno, h je, kao i u drugim dijalektima, se gubi, pa se kaže leb mesto hleba, aljina mesto haljina, ajduk mesto hajduk, ali se naravno negde i na kraju gubi, pa se mesto smeh kaže smej i tako dalje, smejovi, i da ne nabrajam. Onda se negde F izgovara kao V, pa se ne kaže kofa, nego kova. Pa se kaže vabrika, mada se, ja mislim, to možda po selima, inače ovde upravo o tome pričamo, da grad ima svoje karakteristike i toliko ljudi koji su radili po fabrikama ne bi odoleli da ne promene to seosko vabrika u fabrika. Naravno, gubi se na kraju glas i tako dalje. Upravo sve ove, pa se ne kaže negde fotelja, nego votelja i tako dalje, ali ja mislim da li se zato kaže vutara i futara i tako dalje. Ima toga dosta tih primjera gde je jedna i druga varijanta, kažem, malo je urbanizacija učinila svoje, pa je leskovački urbani element dominirao i približio govor nekakvim karakteristikama opšte lingvističkog prilagođavanja. Prosto jezik može da se slomi i da se izgovore nekakve konstrukcije koje nisu karakteristične. Imamo ono lj koje postoji, pa kaže kod nas, ne kaže se robljen, kod pogotovo trpnih prideva, nego je roben, pa onda slomen, napraven, nema slomljen, napravljen, nego slomen, platen, omesen i tako dalje. Onda ona razlika kod ovih drugih timočkih govora, oni imaju onu jd, a mi imamo dž, pa oni kažu dojde, a mi kažemo dođe. I to je ono karakteristično. Onda imamo metateze, recimo lojze i grojze, ali može lozje i grozje. To je ono što ostaje kod nas. Onda se n u nekim oblicima pretvara u nj, znači vrši se to takozvano jotovanje, kamenj, busenj, grumenj, plamenj i tako dalje. Ono što je neobično, što Nedeljko Bogdanović zapaža i što je karakteristično i svojstveno samo leskovačkom govoru, to je pseudojekavizmi. Kad neko kaže sestra, to se, ili meso, u Leskovcu se
to e izgovara kao i e u nekim oblicima kod nekih koji tako izgovaraju. I druga karakteristika koja je mnogo popularna i koju u Leskovcu mnogo primenjuju i svi koji ne govore o ovim dijalektom kojim je on nepoznat pokušavaju to da izgovore, to je ono leskovačko č. To profesor Nedeljko Bogdanović naziva coktanje. To je ono č između č kad ide u pravcu konsonanta c. Znači leskovačko č. To je ono što se tiče fonetike, naravno, pretrčali smo, nismo hteli mnogo da zamaramo slušalce sa svim onim karakteristikama i svim pojedinostima vezanim za ovaj glasovni sistem leskovačkog govora. Znači, ono što je, što bi moglo ovako da izdvoji leskovački govor, to što se tiče ovih onih oblika izgovaranja koji idu, ali što se tiče glasovnog sistema, to je, znači, postojanje poluglasa i u tim oblicima to neko čokanje koje, odnosno cokanje koje profesor Bogdanović tako naziva. E, ono što se tiče akcenta. Naime, znamo da srpski jezik ima četvoro akcenatski sistem, ovaj, dva su kratka, dva su dugačka i retki su iz Leskovca oni koji mogu da osete i da izgovore sve te dužine i da naprave takvu prozodijsku melodiju sa ta četiri akcenta. Međutim, leskovački govor ima jedan akcenat, on je u drugom delu reči i on je ekspiratoran, znači naglašen, i Leskovac je Leskovac i ovaj, taj akcenat ide onde gde ga jednostavno postavimo, kako ono kaže, ako ne znamo gde je, onda postavimo redom, pa vi lepo raspoređujete akcenti gde vam odgovara. E sad ovako, da mi kažemo nekoliko reči i o morfologiji i oblicima koji su karakteristični za Leskovac. Kad govorimo o imeničkim rečima, znači imenice, zamenice, pridevi, brojevi, uvek se pominje Leskovac, uvek se pominje jedan padež za po kuću i drugi za eventualno. E, Leskovac doista ima jedan padež nominativ i opšti padež koji je uglavnom u obliku akuzativa. Naravno, postoji i treći padež, što je vokativ. Pa će da kažemo ajde Leskovac, pa ćemo iz Leskovac prema Leskovac, u Leskovac i tako dalje, ali kad zovemo, naravno, nećemo zvati Leskovac, ali ćemo zvati čoveka. Pa ćemo reći moj čoveku, je li tako? Da, moj junaku, učitelju, prijatelju. Znači, učitelj, učitelja, svi ostali padeži, znači opšti padež učitelja, ali ćemo ga zvati učitelju i tako dalje. E, sestriću, zvaćemo ga i sestriću, ali i sestriće. Sestriće. Da, ima to. E, zamenice, imamo onu enklitiku si, koja je karakteristična. Dođi si, sedi si i tako dalje. E, imamo naravno gu, će gu dovedemo, je li tako? Da. Onda enklitike ni vi i ne ve, ako ve vidiv, mi će vi damo i tako dalje. To je karakteristika za to. I ovaj, zamenica trećeg lica, nju, njuma, idemo i o, to je opšte mesto, znači ona, njuma. Njuma. To je jedini padež koji je, taj opšti padež njuma. Naravno, upitna zamenica ko, koj, ali imamo i pokazna ona koj, ova koj, i ovaj žena, ovoj dete. E, da bome, kojo čio, znači mesto vokala, o imamo, vokala imamo, kojo čio, našo vašo. Kojo čio, našo vašo. Znači, tu je poremećen odnos. Ko je čije, naše, vaše, ne, nego ko je očio, našo, vašo. E, kod prideva, naravno, nećemo one opšte karakteristike prideva koje su iste, ali ćemo poređenje prideva. Imamo dobar, podobar, najdobar. Da. Je li tako? Znači, ne sa nastavcima, nego sa predloškim dodacima. Ali imamo ono što je star, stareja sestra, ostarega brata, malej je ili mlađej i takši ili slabši. E, imamo i ono po, znači vi ste pomoji,
jel tako? To je zamenica koja ima to neko komparativno značenje, pa onda gazda, najgazda, jel tako? Ili pogazda, pa onda broj prvi, ima najprvi, pa onda glagoli se porede, ja sam poučio od tebe, ti si poučio od njuma i tako dalje. Evo ovako sad, dobro, da ne pričamo o pridem, ali imamo nešto što je mnogo lepo kad jedan oblik na est pridevi, kad hoćemo da kažemo da je nešto beličasto. Ovde kažu belčest ili beličes, onda su crnjes, crnkast, je li tako? Da. Pa onda jedna mnogo lepa reč, čulumajesto pile. Baš ovako, pa onda imamo onu deminativnu karakteristizaciju pridema. Znači, malo pa, malečko pa malčičko. Pa onda beložnjavo. I tako dalje, da ne idemo. Brojevi imamo bez onog finalnog i prvi i drug. Onda otpada t posljednje, 11, je li tako? 12, 20, 30, onda, naravno, to je karakteristika šireg područja, onda imamo dvoja vrata, troje pantalone, ali imamo i brojne imenice, pa idu dvojica, kad se odnosi na muškarca i na ženu. Ne ide dvoje, nego dvojica. E, kod glagola šta je karakteristika? Glagoli nemaju infinitiva. Znači, ne možemo pričati o onim nastavcima na ti ići, nego se uglavnom beleže i u leksikografiji glagoli u onom obliku dođem, dođeš i tako dalje, ili dodim i tako dalje. Sad nisam doista obratio pažnju kako u rečniku da li ga stavljaju, da li glagol stavljaju, ali mislim da dolazi u pridev. E, ajde da idemo malo zapovednog načina. Kaže ovako, skraćeni oblik. Drž, bež, dig se, glej, mrej i tako dalje. Ili u množini naete, uznete, sedete, kažete, ne palete toj i tako dalje. Kod glagola na KGH, mesto sibilarizacije, znači nema one glasovne promene, nego seči, ali ide ne secite, nego sečete. Sečete. Pa onda striži, strižete, vrši, vršete. Prilozi glagolski, prilog sadašnjeg, ide na ej, eći, maleći, klečajeći, dođuvajeći, moleći i tako dalje. Znači ne moleći, klečeći, nego... ali ima i sečećkim i klečećkim. Da. Da, to su onako lepe, pikantne jezičke bravure koje se u našem govoru mogu da urade. Egzotične. Egzotične, da bome. Radni glagolski pridev, ajde da ono objašnjavam šta je, ali ono olalo, olalo lilela. U standardnom jeziku nastavak imamo... bija i maja do neja vrnuja, je li tako? Da. Onda i šeja, na šeja do šeja, da bome. Onda imamo imamo na li, gladuvali, kupovali, noćuvali i tako dalje. Čini mi se da je lepše da pričamo o primerima, da se malo setimo nekih reči, nego da one su suoparne definicije i karakteristike, idemo i tako dalje. E, ali trpni pride. Ide i on je mnogo lepi, karakterističan za roben, znači nema onog lju, daven, onda sklopen, obalen, omesen, prigoden i tako dalje. E, prezent, sem glagola mogu i oću, gde se može javiti oćem, nećem, jeste nam imam, radim. Oni radiv, mi radimo. Je li tako? E, onda, ali imamo, ali to je više karakteristika radu ili radiju. Meni se čini da oni radiju i nosiju više karakteristično za Vlasotince, ali oni radu je sigurno naše. Aorist, glagolski oblik, dođo,
dođomo, uzemo, je li tako? Onda oni koji bi trebalo imamo, je li tako? I gledamo, nema, ima smo, gleda smo. Imamo, je li tako? Da, da. Imperfekat, imaše v. Je li tako? Imaše. Donesoše v. I tako dalje. Futur, e, zato što nema infinitiva. Ja ću doći, ima infinitiv, je li tako? Ovde ovaj, ima drugi oblik. Ja ću dođem. Ti će dođeš, on će dođe. Mi će nađemo. Vi će ne poznavate. Perfekat, naravno, je ja bi, ti bi i tako dalje. To je već potencijal, a perfekat je sasvim kod nas. E, ostale nepromenjive vrste reči imaju mnogo lepih karakteristika zato što su prosto ovaj, medaljoni. Dip e dva, zorle, dori, dur, mal, malčičko, sadanji, jutredan, naposledak, to su sve prilozi i ostale naravno vrste reči, recimo predlozi, vrz, kroz, sas, poda, nad, nakud, za, u, toj, ispod, pa onda veznici, eli, ega, tika, ma. Ega. Da, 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 ali da ti kažem, ovaj, postoji i ove stvari, recimo, ovaj, kod nas, ajde i to da citiramo, profesora Bogdanovića, kaže tikejci, tekejci, kažu teka, tikejci kažu tike, ili kvokavci imaju upitnu zamenicu kvo. Gde mi pripadamo, ne znam. I tako dalje. E, to su otprilike ovaj, karakteristike leskovačkog govora. Što se tiče leksike, videli smo i kroz ove primere, da je leskovački govor doista prebogat leksikom i ona se odnosi na svakodnevni život, onda na leksiku određenih zanata, na leksiku određenih delatnosti i poljoprivrednih i ovaj, delatnosti svake vrste, ali Leskovac, kazali smo, ima tu sreću da je mnogo vremena provedeno u prikupljanju narodnih umotvorina i prikupljanju reči. Dozvolite sada da, kad pričamo o tome, kažem nekoliko reči o tom korpusu leskovačkog govora iz koga je moguće pisanih dokumenata, iz kojih je moguće izvući dragocene reči i prosto proveriti karakteristike leskovačkog govora. Ovaj, prvo bi da pomenem dramsko stvaralaštvo. Sima Bunić je rodonačelnik ovaj, leskovačkog pozorišta i ne samo leskovačkog i srpskog pozorišta i on je napisao nekoliko i drama i komedija koje su pisane na leskovačkom. Nažalost, sve je to izgubljeno. Sačuvane su samo neki odlomci, ali ono što je rekonstruisano, to je njegova komedija Doček kralja Milana u Leskovcu i ona doista obiluje tim finesama i tim lepim govornim konstrukcijama koje su ovaj, dragoceno blago za izučavanje leskovačkog govora, bez obzira što se radi o jednoj rekonstrukciji i što se radi o materijalu koji nije publikovan, ali je nekoliko puta stavljen na scenu leskovačkog pozorišta. Drugi dramski tekst je Leskovčin u Parizu, ovaj, Natalije Arsenijević, i to je jedna komedija koja je obeležila leskovačko pozorište negde 60-ih godina i pre rata je ona igrana i tako dalje, i ona obiluje doista lepotom tog govora i tog kazivanja. Zatim, tu je Sreten Dinić, njegova komedija Naša rabota, koja takođe ima dosta segmenata sa leskovačkim govorom. Od posleratnih dramskih tekstova imamo Radišu Krujića sa komedijom Sveće se razjasni, koja je obeležila negde 80. i 90. godine po broju posetilaca. Zatim imamo Ljubišu Dimčića sa njegovom komedijom koja je tu
igrana. I naravno, moram sa velikim zadovoljstvom da naglasim ono što je Sima Bunić uradio. On je napravio dramatizaciju Zone Zamfirove koja je izvođena na scenama srpskih i ne samo srpskih pozorišta. I tu je dosta karakteristika, jeste to niški govor, ali je prosto govor jednog zavičaja urađen i uradio ga je Sima Bunić, a to naglašavam zato što je nekoliko autora dramatizovalo taj roman Stevana Sremca, ali mislim da po kvalitetu i po dramaturškoj i jezičkoj lepoti Bunićeva dramatizacija ni po čemu ne zaostaje. Valja naglasiti i ogroman, ali doista ogroman doprinos sakupljanju narodnih umotvorina koji je dao prota Dragutin Đorđević. On je napravio jedno obimno i kapitalno delo Život i običaj narodni u Leskovačkoj Moravi koji je objavila Akademija nauka i to je pored onih etnoloških i etnografskih kvaliteta koje ta knjiga ima, je doista jedan dragocen korpus za izučavanje govora i za prikupljanje leksikografske građe iz Leskovca. Oni se kupljaju i narodne umotvorine i doista je obimno njegovo delo koje treba tek da se valorizuje jer ima dragocene i zaostavštine. I to bi trebalo prosto neko da razmisli da to što je on uradio je mnogo za kulturu Leskovca, bude publikovan. Još jedan je od autora iz ovog kraja značajan, to je Jovan Jovanović, po obrazovanju pravnik, koji se bavio demografijom i napravio nekoliko studija i o Pustoj reci, i o Leskovačkoj Moravi, i o Babičkom delu, i o Poreču, i u okviru toga je sačuvao pogotovo dragoceno ono mnastičko blago, to je ono blago koje se tiče naziva toponima mesta i ne samo mesta, nego nekih mikrotoponima, naziva njiva, livada, šuma i tako dalje. To je blago neprocenjivo. Onda je Sergej Dimitrijević u svoje mladosti napravio jedan izbor narodnih pesama, sakupio ih iz ovog kraja i takođe je u tim narodnim umotvorinama dragoceno leksikografsko jezičko blago. Ono što je takođe veliko, vredno, istraživano, ali nedovoljno istraženo, to je jedna zbirka Miodraga Vasiljevića, jednog od naših najistaknutijih etnomuzikologa, koji je sakupio pesme i napravio notne zapise iz Leskovačkog kraja i tu se, naravno, to pesničko blago čuva i biva prezentovano ljudima za sva vremena. Samo da pomenem da je Kulturno-umetničko društvo Hisarije ove godine napravilo koncert sa tim pesmama, obradilo ih i stavilo ih u današnje uslove i u instrumente kojima se danas svira i to je doista lep tonski zapis o onome što ide. Naravno, tu stoji i one reči, oni divni tekstovi koji su tu zabeleženi. Ne trebamo zaboraviti i Dobrivoja Kapisazović, koji je mnogo anegdota napravio, napisao i tako dalje, ali ono što je pravo blago za one koji se bave jezikom je njegova zbirka Leskovački nadimci, koja tu stoji, naravno, ima oni i Zavrzlami, Čarlami, anegdote o Toši Toniću i tako dalje. Bio je doista jedan divan humorista i kozer i zabavljač i dobar pevač i sve ono što može u superlativima da se govori o jednom dragom čoveku koji je ostavio dobar trag. Veliki istraživač, istoričar u prvom redu, ali i čovek koji je u nekoliko svojih, ajde da kažem, stvaralačkih izleta učinio dosta je Dragoljub Trajković, koji je takođe pisao i o istoriji, ali je pisao i o jeziku i on je napravio jedan divan pregled
o leskovačkoj književnosti i tu se može videti mnogo toga što je urađeno. Radio 016, ovo je bila emisija Oslušnimo prošlost, a sa nama u studiju bio Dragan Radović, sa kojim se čujemo i sledeće nedelje.